zbog nagradne igre Uzmi račun i pobedi koju organizuje vlada Srbije uz podršku NALED-a počeće 18. septembra. Propozicije nisu menjane i ovog puta je potrebno spakovati u kovertu 10 fiskalnih računa ili 10 slipova koji se ne smeju mešati, pojedinačne vrednosti od najmanje 100 dinara. Mogu se koristiti i koverte bilo koje boje, veličine ili oblika ukoliko staju u poštansko sanduče. Prilikom adresiranja koverata na prednjoj strani potrebno je napisati Uzmi račun i pobedi 2021. Dok je na poleđini pošiljke obavezno čitko upisati ime i prezime, adresu prebivališta, boravište i sličnog dokumenta, kao i kontakt telefon. Slanje koverata je besplatno, a o njihovom čuvanju do formalnog početka nagradne igre stara se Pošta Srbije. Pravo učešće imaju svi punoletni građani sa prebivalištem ili boravištem na teritoriji Srbije. Slanje koverata nije prestajalo tokom leta, a u novom krugu učestvovaće sve koverte koje su poslate i u prethodnom krugu od aprila meseca, kao i one koje se šalju sada i u narednom periodu. I u drugom delu igre biće podeljeno po 30 automobila i 8 stanova u 6 krugova izvlačenja.